i želim da se zahvalim na ISI na pruženom otporu. Jako sam ponosna i srećna na svoje devojke i ono što bi dodala jeste da se rukomet uči u Pazovi. Pa pre svega čestitala bih protivnicima na pobedi. Današnje naše izdanje nije bilo ni nalik onom nivou na kom mi treba da budemo. Odbrana nije bila na zadovoljavajući nivo, to pokazuje i broj primljenih golova. Teška utakmica, utisci teški, imamo par dana za odmor i da sumiram utiske, vidimo šta tu možemo bolje. Čekuje nas putovanje u Španiju, idemo dalje. Nadam se da ste uživali u jednoj dobroj utakmici. Pripremali smo se za ovo. Znam, eto, otpor, da kažemo, prvo poluvreme, drugo poluvreme, iskoristili smo tu psihičku prednost da je Naisa morala da juri tu našu prednost. Moje devojke izdržale taj pritisak, samopouzdanje nam je na visokom nivou, već tri utakmice unazad, trudimo se da to zadržimo. Danas nismo poklekli, bojao sam se malo, Naisa odlična ekipa, igrali smo prijateljsku utakmicu sa njima, znamo se dobro, poznajemo se, tako da ne bi imao više šta da kažem, sem da želim kolegi sve najbolje, dobar rad i da se dobar rad isplati, a nadam se da će to doći na svoje. Ne bih ja puno filozofirao, čestitam kolegi na izvanrednoj igri, bili su pripremljeni u svakom segmentu i igračice potpuno sigurne u ono što rade, vrlo brzo su ušli u taj ritam koji im odgovara, impozantna utakmica Knežević, kako je zamislila da napadne gol, tako je uspevala, ne znam koliko golova je dala, jer imamo taj podatak, ali mnogo. 12, 11, eto, to govori dosta o njenoj igri danas. Mi bez morala, jako iskrzana priprema utakmice, radili smo dva dana zajedno, pa onda dva dana nismo zajedno radili, pa misli čovjek da ima konce u rukama, ali ih ipak nema. Pored toga, jako loša partija golmana, mislim da smo u prvom poluvremenu imali samo tri odbrane ili četiri, a u drugom samo jednu. Tako da je nemoguće parirati sa takvim golmanskim učinkom. Na to se vrlo brzo nadoveže nedostatak morala u odbrani. Celu utakmicu smo igrali mlako i bez potrebnog pritiska, tako da pune ruke posla imamo da bi ispravili ovakav nastup. Meni je jako krivo, zvali smo ljude da gledaju utakmicu, a predstavili se u najgore mogućem svetlu. Ovo mene boli, ja ne volim da gubim utakmice, a pogotovo ne na ovakav način. 12 razlike, to je razlika jedna divizija i preko toga, normalno je 10 jedna liga, ovo je već preko 10, 12 je razlika jedna liga, tako da ovo mene boli, morat ću malo da bocnem igračice, a vidim da li mi to možemo, a sarađujemo na ovakav način, kako one to doživljavaju, jel? Verovatno nas je uspavala pobeda u Inđiji, mislili smo da to je to i onda treba izaći samo na parket u Niš i to ide samo od sebe, međutim kad se igra sa ovakvom ekipom to baš i nije tako. Ja bih poželeo sreću Novoj Pazovi kad su u ovakvom zanosu da nastave tako, imaju jako dobru igru i odlične igračice i vođeni su na perfektan način, tako da pojavljuje se jedna nova snaga u srpskom rukometu, bilo bi lepo da nastave u ovom ritmu, a mi da se pripremimo za utakmice u Evropi, u Španiji će biti još teže, tako da imamo priliku da pokažemo koliko morala ima u ekipi.